Čekajte, su vas zvali u ove reality show? Pa kakve nisu? Ja to odbijam principijelno. Što? A možeš uvek da pobegneš iz reality. Što odbijate? Da uđete, vidite kako to funkcioniše, kako vama se to sviđa, pa pobegnete ako vam ne odgovara. Uzmeš pare i pobegneš. Pa šta pričate, molim vas? Možda se beži iz Zabelu. Može da se beži odakle hoćete iz Ceze, a iz Guantanama možda pobegneš, ali iz Parovi da pobegneš nema šanse. Lazarka, kad smo kod tih realitija, znate li vi u mladosti svojoj ranoj Vesna Zmijanac kako izgledala? Kao reality. Zmaj, skoro kao vi. $1.000.000. I ona je tada istetovirala delfina, izvinite što vam okrećem ovdje istetovirala na zadnjici delfina. Jes, ali tad je bila mršava? Tad bila zgodna mršava. Ja je gledam, bre, u ovom realitiju, bre, sad taj delfin pretvorio se u kita, je. Nasukani kit. Sve to raste, bre. Učiteljice, a zašto mi pričamo tako? Da pričamo malo i ovima što pevaju u Zvezde Granda. Evo vidio sam Đole Đogani. I on počeo peva? Jeste, izdao je CD. Kakav izdajnik. Jeste za Grand. Ali ispričat ću vam za tog Đoleta Đoganija priču. Ja? Đole Đogani otiđio je na Exit. Na Exit. Pa šta on I zove ga telefonom mama i kaže: Đole, sine, gde si to? Kaže, mama, evo me na Exit, a sad će Manu čao. A mama mu kaže, čao i tebi. Lepo je što se javio da mama ne brine. Simpatičan Lupeta, da. Jao. Fiko, Ja? Diži se. što si se učutao, joj. Što? Šta? Pitanje za tebe. Ima učiteljica. Da te pitam, je li kod vas u Bosni rasprostranjena ona igrica sa Pokemonima? Ono što traže, ono. Jeste, ona je Pikachu. Jel ima to? Ima kod mene. Znate kako kad se nađe u novčaniku Pikachu kod moje žene? Da. Kako se zove? Kako se zove? Kako se zove? Spiskaču. Spiskaće ako ima šta da spiska. Ima. Najviše spiskaču ima Suzana Jovanović i Lepa Brena. Znate li vi šta kaže Lepa Brena? Šta? Šta kaže Brena kad vidi nove cipele? Pa šta? Kupila. Ima se, može se, ajde. Ja moram da kažem nešto što me muči. Muči me, dakle, učiteljice, ovaj takozvani politički korektni govor. Znate što je to? Pa to je ono kad ne kažeš više švaler iz komšiluka, nego kažeš faktor stabilnosti u regionu. Znate kako se zove švaljer na sudu, Janez? Ne. Svedok saradnik. Svedok saradnik. Ima smisla. Dobro, ajde, sedite. Hrvoje. Profesorice. Ma šta si mi se učutao, kako ono Đura kaže, nešto si mi pokisao. Ne pomenete švalere. A to se, znate kako se to zove? To se zove depresija. Znate što je to depresija? Što? U Hrvatskoj. Pa jeste, kod nas u Hrvatskoj. Evropska unija. Depresija, kad se više ni ne radujete srpskoj nesreći. To je poslednji stadij depresije u Hrvatskoj. Niko nije sam. Dobro, ajde, zato se Srbi raduju vašoj nesreći. Nemoj da... Niko se ne radi. Njima je dosta Kolinda. Kakve su to koske? Zašto zavađaš ovdje strane? Jeste, sramota. Fiko, smršao si nešto? Učiteljice, vidiš Fiko što je smršao? Vidi kako je smršao, profesorka. Ma gde je smršao, izgleda ko bure. Što ne smršaš? Evo, ja sam i prošli čas te to pitala. Uopšte mi nije jasno. Baš je propao. To je, kad rekao sam ti, taj Bosanac se raširio ovako od 100% na 1000 došao. Pio sam ja tablete, one za smršao. Pio sam. Od kad sam počeo da pijem... Koliko si izgubio? 25 maraka. A grama
ništa. On drži ninja dijetu, znate. Šta je to? Ninja dijetu. Pa jede sve živo, ali da ga ne uvate, da ga niko ne vidi. Kao ninja. Dobro. Ajde mi. Molim. Diži se. Ajde vi stalno tu bacite neke koske, onda se kačite za te političare. Da čujem ja, da li vi idete, posvećujete li sajmove knjiga, recimo, evo sad je aktuelan. Ja imam štand na sajam knjiga. Smejte se, Hrvoje. Ja imam štand na sajam knjiga. Sad ću da, evo ja toliko posjećujem te sajmove knjiga da ću da vam napravim jednu paraljelju. Paraljelju. U Beogradu, evo ovako, sjećam se tačno jer sam se bavio istraživačkim radom. U Beogradu je prošli sajam knjiga prodato 27.436 knjiga. A u Sarajevu prošle godine na sajam knjiga prodato je 267.143 ćevapa. Veći je biznis u Sarajevu na knjige nego u... Profesorčice, molim. mogu ja nešto kažem? Ajde, šta se? Hrvo je to što se učontravio, to je zato što je uhvatio ženu sa švalerom u kući. I uhvatio švalera, kaže, dobro bre čoveče, ja moram s njom da spavam, ali što ti, nije mi jasno. I hoće da raskine s njom. Ja sam veoma iskusan u tim razvodima, znate. Ja sam htjela nešto da te pitam, mislila sam posle časa, ali ajde, nema veze, svi smo mi tu naši. Imam nekih problema sa suprugom svojim. Kakvih? Pa nekako ne možemo nešto da se sporazumemo, a vi ste se razvodili nekoliko puta, jel da? Profesorka, nešto da vam kažem. Svaka žena koja me je ostavila nije zažalila, verujte. Pitajte, evo, savjet kako da raskinete s mužom. Ne moram da raskinem, neki razgovor koji može da se završi ovako i onako, ali ne znam kako to da... Pa ne, najbolje da raskinete s mužom, ne da raskinete, da ga više nikad ne vidite u životu. A da se ne potučete je da ga odvedete u McDonald's. Znate? Znate zašto? I tu mu kažete da ga ostavljate. Da, tu mu, ali pre toga naručite klopu, znate, sednete i onda mu kažete Đukelo, ostavljam te. Slobodno tim rečim, jer ne može ništa da uradi. Nema tanjira, nema čaša, nema viljuški. A uvek ako skoči na vas možete da se sakrijete iza nekog simpatičnog debeljuca. Zašto mene gledaš? Slažem se, eto ne znam, uopšte mi nije jasno što se slažem sa Gedžom, ali se slažem. Pa ne, evo, ali ja sam bio... Znači ja sam debel. Konačno se slažem. Ja sam bio u advokatskom timu Darka Lazića kad se razvodio od svoje žene, ne mogu da se setim kako se zove, voditeljka isto je u Zvezda je Granda i njegov razvod braka je po njega uspešno završen. Pa kako su se podelili? Kako su se podelili? Njoj su pripala deca, a njemu je pripala dadilja. Mislim da su zadovoljni. Zadovoljni, on je zadovoljan 100%. A znate što, učiteljice? Ako se razvedete, onda ćete ko ja noć prespavati u tuđem krevetu. Janez, pa vi ste neki veliki švaler izgleda. Nisam ja švaler, nego iznajmljujem stan. Nemam svoje. Uzmite mu stan, oterala me ženska. Dobit ćemo svi stanove posle završenih maturanata. Jeste, komunizam. Jeste, potrudit će se naši menadžeri. Hoće čonžeri.